Nekako si ti javnosti postala poznata nakon što si uplovila u emotivnu vezu sa Đotom. Sada kada vratiš vreme, da li možeš da mi kažeš koliko ti je to na primjer donelo, a koliko ti je odnelo što se tiče karijere i svega u tvom životu? Pa iskreno, odnelo mi je privatnost i to je ono što ne može da se vrati nazad, ali sa druge strane i publiku koja nas voli, koja nas prati i dosta lepih stvari i projekata i tako toga, tako da jako nam je lepo i iskreno mislim da je više donelo nego što je odnelo ovako na probleme sa javnosti, sve sam navikla i na početku sam prešla, tako da sad mi je već lakše. Ono što smo nedavno imali prilike da vidimo jeste da si bila na svadbi kod Adrijane Kadar. Kako si se provela? Jesam, jako nam je bilo lepo. Adrijana je, mislim, bila najveselija mlada ikada. Ona venčanica je bila jako divna, super je bila atmosfera, ljudi, tako da jako je bila dobra svadba, kao žurka, bukvalno. Tako da mnogo nam je bilo dobro. Da li ti imaš možda u planu da staneš na Ludi kamen? Jaj, to mi se svi pitaju poslednje vreme, niko će poluditi od komentara. Pa ja se nadam iskreno da će to jednog dana se dogodi, a sad u koje vreme, ne znam. Pa definitivno bi to bila letnja destinacija i vola bi da bude neko malo venčanje možda na plaži. To je nekako meni u glavi, a sad polako ako se ikad desi. To već nije na meni. Ono što isto mogu da primetim jeste da se družiš sa popularnim influencerima. Takođe i tvoj dečko je jedan od popularnih youtubera na našoj javnoj sceni. Šta generalno misliš o tim nekim youtuberskim prijateljstvima i influencerskim? Pa iskreno mislim da dosta njih sarađuje i viđa se zbog posla i svega, ali mislim da to i među svim tim stvarima koje se dešavaju zbog posla, da stvarno mogu se naći dobri prijatelji, jer opet svi na neki način razmišljamo isto i nekako imamo neke planove i ideje za budućnost koje idu u sličnim pravcima, tako da otprilike smo slični jedni drugima, tako da ono, okej smo. A da li nekako veruješ u ta prijateljstva ili smatraš da tu postoji neka korist? Korist ima svakako, ali evo ja imam prava prijateljstva, sigurno 2-3 koja su izašli iz ovog posla i stojim iza toga da mogu se naći u pravi prijatelji.